Ovo je jedan mali deo naše velike kartografske zbirke koja broji oko 35.000 jedinica. Ovde su izdvojeni najvredniji primerci karata i nekolicina atlasa na kojima je prikazana Srbija u periodu od sredine 16. veka, iz koga datira ova naša najstarija karta ovde izložena, pa sve do 21. veka. Tu se vide se najznačajniji kartografi evropski iz 16. 17. veka. Zatim takođe bih istakla i kartu Jovana Cvića kao jednu od naših rodonačelnika naše geografije i kartografije. A ono što je najvredniji naš eksponat ovde prikazan jeste Merkatorov mali atlas, koji je jedan od pet primeraka koji su sačuvani u svetu. I izuzetno je vredan. Eto, namera je bila da se to predstavi i široj publici, a ne da bude, jeste, da ne bude stalno zatvoren. Njega imate u digitalnoj verziji na sajtu Narodne biblioteke, tako da se može pogledati, jer on sadrži, osim karata i tekstove, opise krajeva koje karte prikazuju, tako da se može i detaljnije pogledati, a ovde je izložena jedna strana na kojoj se nalazi Srbija.